Znači, godišnji make-up MTC za 2016. godinu. Istila, sve mi ispada. I gde je on ispao? Up drama, waterproof, te tako guste silikonske pravo correcting cream. Živala sam, znači, ovo je nešto pravaše, znači, tinta nije prejakno. Trošila i neke. Jedan Golden Rose, imam ovo. Znači, ovi poslednji MTC. Ovo sam je, ovi, nema, glitter eyeliner, Kalo, ovo sam, ovo je znači deo finale Project Polish-a. Danas za vas imam nešto što, na čega se čeka godinu dana. Zlata Rujica je ovdje, ovdje. Halo, halo, pozdrav gmine! Sva šminka, ovo je Bobo, ovo je sva šminka koju sam potrošila u 2017. Sav make-up, znači yearly make-up empty, sav make-up koji sam potrošila u 2018. godini. Pozdrav moje drage gmine, dobrodošli mi svi u još jedan video. Jako sam happy danas. Ultra sam uzbuđena za ovaj video, zato što je to kulminacija, vrhunac panovanja moje 2019. godine. Ovo je serijal, ako nemate pojma, ako prvi pogledate ovakve videe, bla bla, ovo je serijal koji ja pravim svake godine, već godinama unazad. Svakako stavit ću vam dole linkove za tu playlistu gdje možete pogledati moj napredak u toku proteklih godina. Uglavnom, znači sav make-up koji sam potrošila posljednjih godinu dana, to jest u toku 2019. Oh my god. Znači, ima svega i svačega. Obožavam ove videe. Ove videe su mi, ne znam, jedni od omiljenih na mom kanalu. Obožavam. Ako vam je jasno. E sad ovako, ja sam vama to snimila, neću vam sad ovako pokazivati zato što bi bukvalno, znači to je nemoguće. Snimala sam naravno uvek onako da izbliži za kameru, to je nekako efikasnije, možete bolje da vidite proizvode, čućete moje utiske o proizvodima onako finalne i ne znam, nadam se da ćete uživati. Prije nego što krenemo, naravno reći ću što imam na licu, ali imam osjećaj kao sam htjela još nešto da vam kažem. Nemam pojma, ostavićem dole link za to. I to je to. Valjda nisam nešto joj tijela. Nijem pojma. Uglavnom, imam pre svega na noktima, moram moju Maju da pohvalim. Pogledajte vi moju Maju, šta je ona meni napravila ovo ludilo mozga. Majo, legendo, kraljice, vidi ovo. Maja se inače preselila, salon joj je sad u Pašićevoj dole. Tako da, znate. Kosa mi se skroz, znači, isprala, totalno. Na usnama imam Jeffree Star olovku u nijansi Dirty Money, koja izgleda ovako. Skroz je onako tamno, maslinasto zelena. Imam naravno Karma lipstick koji ja obožavam, obožavam, obožavam. Ova nijansa je moja močvara, moja duša, moje sunce. I love it, love it, love it. Na očima imam naravno Conspiracy paletu, non stop se šminkam sa njom zato što mi je prelepa, mislim, i eksperimentišem. Imam Conspiracy, to je ova močvarno zelena ovdje, vidi je kako je, vidi je, jako, jako je, vidi ovo, prelepa. Kao, izgleda ti kao da je pastelno zelena, međutim daleko od toga. Kada nemaš ništa, helanke su odlično rješenje. Onako deluje ti kao prvo bright, kao neka letnja bojica, ali nije. Ipak ima taj močvarni, taj pastelni, ono, nekako sivo u sebi. To mi se jako sviđa. Obožavam. I u kornerima imam ovu iluminaciju s kojom jedva čekam da napravim main look. Evo je.
da je onako baš razvučen po celom kapku, ali danas sam htjela to što su mi ovi nokti ovako svetli, mada mislim ovo pink, tri me to zare, ali nema veze, druga je zlatna, tako da se slaže. Ove, nisam htjela da bude previše tamno, ali je imam u korneru predivna. Imam onako samo malo, kako se zove, na sredini kapka, Mani Hani, njegov ovaj highlighter, i u uglovima očiju imam naravno, vi ćete dobiti ospica od mene i ove palete, imam naravno Too Faced Festival paletu i moju Mystic Rain, ovu ovde pink, koju ja znači koljem u senku bukvalno, i nju imam u inner cornerima, prelepa je, obožavam je, zato što ima taj neki plavi blue, taj shift, taj duohrom. I onda nekako to pink nije pink, nego nekako ide više na tu neku tamnu, ljubičastu, ne znam. Ja obožavam to. Uglavnom, eto, to je to. Nadam se da ćete uživati. Obavezno čekirajte playlistu i to je to. Ljubim vas puno, Gmine. Obožavam vas i vidimo se u sljedećem videu. Ćao! Ok, Gmine, idemo. Prva stavka jesu, znači, gospoda koja me zezaju ovdje. Prva stavka jesu, znači, primeri. Ovo su svi primeri koje sam potrošila u prošloj godini. Ali, stavila sam i ovaj Glow to Go od Essence-a, zato što je to jedini primer, mislim, setting, spray, šta god to bilo, koji sam ovaj trošila. I mogu vam reći da on nije bio loš, ali ova pumpica je bila jako, jako loša i onako ti je, znaš, onako grupne tačke ti stvara. Prvi primer jeste naravno Light Master Primer Giorgio Armani. Ja sam ovo hvalila do besvesti i ovo je u suštini jedan od stvarno najhvaljenijih i pudera i cijela ta linija i primer, sve živo, baš onako je voljen. Ali iskreno, ja moram priznati, stvarno je immaculate, predivan je, stvarno je fantastičan, sve naj, ali ne znam, meni ipak nekako Charlotte Tilbury, ne znam, onaj njen primer i ono se meni lično više sviđa, ali to je, ja mislim da je to samo lični, naš ono preferenca šta više voliš. Ovo je definitivno bio fantastičan za suvu kožu, nešto što stvarno mogu da vam preporučim. Ja sam ga kupila ovaj na Selfridgesu, ne znam, verovatno ima i kod nas da se kupi, ali ovaj, eto, odličan. Davao je onako kao mali neki blagi iridescent sjaj, nešto onako na unicorn navuče. To je onako bilo dosta čudno za tako jedan klasični ovaj brand kao što je Giorgio Armani. Tako da ovaj, to mi je bilo onako interesantno. Zatim idemo dalje, imamo Revlona Photo Ready, ovo sam kupila, ali ovo je meni bilo previše, ovo je za masnu kožu, ovo je za matiranje, ovo je onako baš zategneti ono, ako imaš zuvu kožu, znači zategneti kožu odavde do mjeseca, bukvalno imaš osjećaj kao da imaš neki facelift, tako da sam ovo, malo ulja, malo ovo, nešto kombinujem, ovo sam cedila, ja ne znam, jako dugo, tako da ovo, mislim, možda je super devojkama koje, ako imate, znači, suvu kožu, ali, ovaj, masnu kožu, ne slušajte me, masnu kožu, ali za suvu kožu ovo ne nikako, za razliku od ovog Armanija koji je stvarno fascinantan. Njih dvojica sad prave haos ovdje, zato što znaju, pogledaj ih, pogledajte šta su šta, pogledaj, oni tačno znaju da ja sad snimam, gledaj, fascinantno, dva radnje. Uglavnom, idemo dalje. Znači, imamo Deborah Face Perfect, Perfect Primer, ili kako god, nebitno. Ovo je meni bilo fantastično. Ovo je mattifying primer, ali je nekako više, znači nije toliko da zateže kožu kao manijak, nego onako više onaj kao silikon, više onako imaš taj, kao neka krema na tvom licu, koja popunjava pore, nego nešto što ti zateže kao manijak. Tako da ovo odlična stvar za ove suvu kožice. Moja preporuka ako želiš taj finiš da imaš. Odlična, odlična. Ne znam da li sam rekla za ovaj Armani, on je stvarno onaj pravi, onaj glowing, onako bukvalno, ne znam, možda ti čak treba i dva lejera ovoga ako imaš suvu kožu. Toliko je tanak i toliko je onako vodenast i kremkast. Zatim imamo ovo čudo. Ovaj 3D stick, ovo je Dewy Look od Essence-a. Ovo je jedina stvar uz pomoć koje sam ja uspjela da iskoristim
ovaj užas od pudera ode, znači ovo, vidi ovo, ovaj doktor Hauška, ovo, čudo puno dlaka, ovaj, katastrofa. Jedina je ovo stvar bila koja mi je pomogla da mogu nekako da ga, i to prstima, znači neće ni beauty blender, ma kakvi ni da čuje. Tako da, nije ovo loša stvar. Naravno, ako imaš suvu kožu, ovo možeš da koristiš. Meni je ovo bilo fascinantno, ispod čega god. Ja sam uživala i eto, to je to. To je tog mini što se tiče primera. Nema puno, kao što nema generalno svega puno, a rekla sam vam to već nebitno. Uglavnom, ove, eto, to je to. Za jednog suvu košta, mislim da je ovo bila fina godina za primere. Idemo dalje. Znači, prešli smo na tečne pudere. Prvi je Charlotte Tilbury Magic Foundation, koji je u nijansi 4, da. Po mom mišljenju mogla sam i tamniju nijansu, ali mislim da je ovo onako neka kad sam, znaš, ono zima, pa prelazim iz zime u proleće i tako da je neka između, ali okej. Okay. Bitno je kad uzimate ovaj primer, da primer njen uzmeš uvek u nižoj boji, jedan broj manje. Što se tiče ovog pudera, definitivno mogu da vam kažem sve hvale. Ajde odmah da se nadovežem na ovaj Giorgio Armani što sam pričala, znači, on jeste fantastičan, divan za suvu kožu, za zrelu kožu, za nekog ko voli da ima na sebi kremasto nešto i nešto što je onako baš ono hidratantno. Ali mislim da je ovo možda čak i za još zreliju kožu od mene, pa za vas, mine, da bi vama to više odgovaralo. Ovo je malo onako više, ima kao taj neki mat faz, mislim ovo nije mat puder, ali ima malo nekako više stegne. Više ima taj malteraj, da tako kažem. Tako da meni to sad trenutno odgovara, ali ovo je recimo puder koji bi apsolutno stavila na moju mamu, bez problema, znala bi da joj odgovara, iako ima masnu kožu, ali ima zrelu kožu. Jako se lijepo blenda, itd. itd. stvarno. Tako da moja preporuka je ovo nekako ipak korak više, a ovo je isto fantastično, ne znam, ovo su super. Za razliku od ovog odvrsnog, užasnog, ovo ja ne znam, ovo je Hauška, ovo je nijansa broj 10, ovo je bilo jako, jako svjetlo za mene, makadamija, ovo je isto bilo svjetlo za mene, ovo je nijansa 4, evo ga, nijansa 4, ovo je bilo za mene jako svjetlo, baš onako na granici da jedva uspijem da se izvučem, i to sam se tako ono razočarala kada sam ga prvi put stavila, učinilo mi se da je to, međutim posle sam vidjela da sam kao ono Drakula, ali ok, mislim, naučila sam lekciju. Šta sad, uglavnom, ovaj doktor Hauška, rekla sam, žalila sam vam se, jako je loš, gledam u opa mi ispada, jako je loš, stvarno ne može, ne pomaže ni beauty blender, ni ništa, bukvalno jedva sam ga s onim essence stickom. Pretpostavljam da onako je kao neka musi varijanta, mus, kao neka pena, kao neka, ne znam, jako se teško i blenda, znači, kažem, blender ne pomaže, stavila sam taj masni primer, taj stick primer, možeš misliti, znači da bi se to rastvorilo, da bi se malo nauljilo, ne znam, ali nije on i toliko mat da ta sad kažeš, ali ne znam, jako jedna čudna i grozna, formula nikad više, ne preporučujem ni masnoj koži, ni suvoj koži, ni nikakvoj koži, znači ništa. Zatim imamo jedan od mojih omiljenih pudera iz drogerije, u pitanju znači Deborah Dress Me Perfect SPF 15, predivan, savršen. Njega sam omazala skroz i onda sam ga očistila, ova dva još nisam imala priliku. Ja to jako volim, to je neki moj OCD, ali dobro, nebitno, zato on izgleda ovako prozirno. Njega sam, znači na svima sam skinula one stopere, sve sam ih očerupala do kraja. Ovo je 00 Ivory i ovo je meni bila super nijansa. Za moj žuti podton kože, ne znam, jako, jako dobro. Mi se vide vene kakve su mi na ovom sad. Mislim, ovo super. Zeleno. Nebitno, uglavnom ove, super je. Ovaj preporučujem da su u košce, devojke, go. Jako, jako, jako dobar. Ovaj bi kupila ponovo. Ali pošto imam već 40.000 u fioci, sad čekat ćemo. Uglavnom, to je to što se tiče pudera za 2019. Na sekundu sam se pitala koja godina. Idemo dalje. Pala sam ovaj Blitz. Ali nekako jako mi gori. Čekajte, možete da se izgleda? Može.
upala sam i veliku svetlu, pošto nešto mi krenulo da mi gori. Ovo su svi blenderi, poređala sam sad blendere zato što ono kao foundation, čime ih nanosim, blenderima, bravina. Tako da, to je to. Uglavnom, prva stvar, ajde krenemo s desna na levo. Ovo je Essence Blender, ovo je onaj onako silikonski, gledaj, i gore ga je Sunny ovaj načeo. Ovo samo razmazuje proizvod po licu, ničemu ne služi osim da ga ovako koristiš kao stress ball i kad ideš kod zubara, razumeš, ili nema pojma šta, kad ti krenu trudovi, onda ako kreneš ovo da gnječiš. To mislim kad ti krenu trudovi da on ne bi izdržala. Ovo bi se spljoštilo i smrskalo. Uglavnom, stvarno je loš. Ne znam, nemam dobro iskustvo sa tim silikonskim blenderima. To samo tako se baljezga po licu, pravi se neko blato. Ja ne umem s tim, stvarno. Ko ume, svaka čast. Zatim imamo Real Techniques. Ovo je onaj njihov... kako god zaboravim, complexion, perfection, satisfaction, nešto tako. Ove, obožavam, uvek kupim ove po 4, one nakon njihov veliki bulk, odličan je. Ovo je po meni najbolji, najbolji. Zatim, ovo je NYX, ovo sam jadna koristila i trudila sam se stvarno, što ja vam ovako sad pokazujem, close up, užas se prilog. Ali dobro, šta, to je samo puder i mrtve ćelije samog lica. Užas, uglavnom, trudila sam se. Stvarno da ga ono, da naučim, da nekako dođemo do ljubavi nas dvoje. Ali nikako. Jako je. Ovo je za goveđu glavu. Mislim, ja uvijek kažem, moja glava je velika, ali ovo je baš onako tvrdo i kad ga pokvasiš, on boga njegov, samo se vadeš s kameni. Ovo je ovdje deo što je odrezan ovako. Također ne pomažemo. Ne pomažemo nikako. Baš. A stvarno sam se trudala, sam se od sebe. Sve od sebe. Ovo sam dobila kao promociju, nešto sam kupila u NYX-u, da li neki maskara ili neki, pite boga što sam kupila, puder. Da, ovo sam dobila sa onim NYX puderom koji sam dala sestri, onaj njihov kockasti novi puder, jedan od novih. Što je ona blogerka Ashley, što mi ide na živce, bože, kako se zove ta Ashley? Bože, od kad nju nisam bila u predlazu, nebitno. Uglavnom, zatim posljednji je ovaj isto ovaj Real Techniques, ali... Iskreno da vam kažem, ja se ne sjećam ovo, da se ovo meni svidjelo ili ne. Samim tim, ako ga nisam zapamtila, znači da nije bio nešto sad da vam preporučujem kao probajte ono ludilo. Tako da, pih. Ovaj je fantastičan, definitivno. Hoću da kupim onaj novi što ima onaj dlakavi. Ako je neka od vas to koristila, nek mi napiše dole u komentarima. Ultra me zanima da li se isplati i da li su dobri, kakvi su. Kao onaj Juno, onako, onaj plavi. Ali ima sad kao Real Techniques ovaj, kod nas da se kupi to. Tako da to je to. Idemo dalje. Prelazimo na pudere mine. Ovo su svi puderi koje sam ja završila ovaj, u prošloj godini. U pitanju su, otvarala sam ih zato što ne mogu jednom rukom pa čisto da vidite da su prazni. U pitanju su NYX i Beauty UK. Ovo je Beauty UK, mislim da je dvojka u pitanju. Jeste, dvojka moja nijansa, obožavam ovaj puder, stvarno je fantastičan. Samo je fora u tome što ja stvarno pudera koristim baš onako minimalno, ne kao pre. Mada ja ne znam šta se dešava, moja koža, ne znam, nekako kao da se prosijevam više u toku dana. Ne znam šta to znači i šta u odnosu na ranije, tako da, ali ne u toku prošle godine, nego sad mi se to dešava, ne znam zašto. Nebitno, uglavnom, ovaj sam završila i ovaj drugi je NYX. Ovo je Twin Cake u nijansi koja je bila 09 Natural Beige, ultra tamna za mene. Ovo je za neku crnkinju, bukvalno. E, onda sam ja ovaj represovala, to jest skoro sam ga zdrobila, pa sam ga parila. Pa ponovo represovala sa nekim highlighterima koje sam imala, koji nisu isto kompaktni pudrasti ovaj highlighteri, ali su bili onako jako... nisu bili šljašteći, nego tamo da mu potpomognu da bude svetliji i da dobijem kao neki sjaj u licu, tako da ovaj, na taj način sam ga potrošila, ali ta 09, znači katastrofa, nemojte kupovati, to uopšte nije za mene, ja ne znam kako sam to, ovaj, mnogo sam svetlija od te nijanse, mada iskreno ne znam ni da li ovo što još uvijek ima na Aleksandar sajtu ili kod Lili, nemam pojma da li je aktualno ovaj. Tako da ovo je sve, ovo je bukvalno sve što se tiče ovaj, pudera.
Ovo je jedini bronzer koji sam ja iskoristila u 2019. u pitanju Catriz. Nije Catriz. Catriz. U nijansi, znači Sun Glow Shimmering Bronzing Powder Medium Skin. Ovo je definitivno jedan od mojih favorita već u godinama, to znate, ako me pratite, obožavam ga, pun je šljokica, znači ovo nemoj da kupuješ ako voliš mat, ali ja ga obožavam, naravno, pogledaj ove retarde koji ovo zalepe, bože, bože, koji sević moraš biti. Uglavnom, medium skin, odličan. Idemo na concealer, Agmine. Prva, ovo mislim nije concealer, ovo je kao neki korektor u stiku. Otvorila sam sve ove da vam pokažem samo ove, čisto da nema laži, nema prevare. Ovaj Bourjois je stvarno nešto najgore što sam u životu probala. Za suvu kožu, to jest za mene, on toliko isušuje, toliko je blur the lines. Ovo ti napravi, ako imaš bore, linije ispod očiju, naravno svako ljudsko biće ih ima, ovaj ti ih dupma kvadruplirati, znači bukvalno uvećava nenormalno i uopšte neće, ti sad guraš njega tu da ga izblendaš i da setuješ u te linije, on bukvalno neće unutra da uđe. Onda kad se pogledaš u gledalo, skroz te linije su onako boja tvoje kože, deluju skroz crno naspram pudera i svega što imaš na licu, na koži. Katastrofa. Znači, ne. Na kraju sam ga iskoristila tako što sam ga koristila kao bazu za senku na očima, što ni tu nije bio baš nešto, ne znam kako, performans, ali ajde ono, ajde. Sljedeći jeste ovaj Camouflage Essence, ovo sam imala, ja ne znam koliko sam potrošila ovih u posljednjih par godina, imala sam i četvorku, valjda, ne, petica mislim da je bila, ne znam. Uglavnom, 0.5 Ivory, uglavnom skinula sam stoper. Sad kako će ovo sa jednom rukom. Evo ga, čisto da vidite da je očišćen. Ovo nije bio loš, a gledam monitor. Ja vidi za što sam uradila. Ja, bože. Ovo, gdje što znači, kudri dje. Uglavnom, ovaj nije bio loš, ali već se bio kvario. Počeo je da ima neki miris vrlo onako hemijski, tako da nije dugotren. Šta ja znam, nemam ništa, mislim super je bio onako i dosta i tečen, lijepo se blenda sve, nemam neku sad kao ono mana, ne znam šta, ali šta ja znam, ne bi ga, moj svijet je nokat, ne bi ga ponovo kupala. E sad, ovaj 100 nijansa Ivory, što da piše, ne, fair, znači, priviđam se. Lasting Finish Breathable Rimmel je u pitanju. Nije bio loš. Šta ja znam, ja mislim da je ovaj meni bio dobar onako, ali ne bi ga ponovo kupila. Znači nije to ta ljubav. Nije to ta ljubav, još plus ima ovo sranje od patenta. Ja ne znam da li išta više mi ide na živce od ovoga. Baš onako, ne znam. Ne bi ga preporučila. Stvarno. Nekako, i bio mi je malo i suvi, ja mislim. Zatim idemo na ovaj Define. Ovo ću sad... Znači, evo ga, i on je isto gotov. Znači, ovo je Revolution Conceal and Define. Ja volim ove ovako gigantske Doe Foot. Sviđa mi se. Mislim da ovaj novi ima još veći, nemam pojma, zaboravila sam. Uglavnom, meni je ovo bilo su prva četvorka, ja mislim, da, C4. I super mi je nijansa, ne bi smela ništa svetlije od toga, ovdje sam na ivici. Na ivici sam, više bi mi odgovaralo nešto tamnije, ali ajde, jel, da se ne kaže. Imam, ja mislim, peticu koju sad trenutno koristim, tako da, ok, preživek sa ovom nijansom, ali eto, ako imate moj skin tone, ne bi išla dole. Što se tiče same te formule, vrlo je mat, ali je tanka. Znači, neće ti se zabetonirati pa ti praviti linije, jako umanjuje linije. Vrlo je to sve onako nežno i neupadljivo, ali je prilično suvo, zato što je taj mat. Ali opet kažem, tanka je forma, nije onako malter, pa onda nekako može to, ajde, ako staviš recimo dobro, onako fin hidratantni primer ispod, ako si suvokožac kao ja, onda to se negde izravna i bude okej. Jer jako
lako se upravlja sa njim, brzo se setuje, ali znaš, jako se dobro blenda, stvarno. Zatim na kraju imamo ovo, ovo sam isto koristila, ovo je Golden Rose. Šta ovdje piše, koja je ovo nijansa? 01 Liquid Concealer, so cute. Ovo čudo ne bi vam preporučila, ovo sam koristila kao ovaj bazu za, za kapke. Tako da, mine moje, eto je sve što se tiče korektor concealer 2019. Ova tri rumena su sve što sam potrošila u prošle godini, što je za mene full. Full znači za rumenilo, ono kao ludilo mozga. Prvo, znači pošto rumela idu najsporije, prvo imamo Essence, Love and Sound, Blush, ovo, ja ne znam, moj favorit, otkad sam ga kupila, ni ne sjećam se već, majko rođena, kad je ovo bilo, iz koje je to kolekcije, 01 Sunset at Center Stage, ne znam. Ovo je bilo onako, mislim, naravno nećete ništa videti, ali je bilo onako kao neko movi pink rumenilo koje je imalo u sebi neke tako te movikaste, prljave pink, kajsijaste nijanse, jako, jako lijepo i ovo je onako vrlo nježno. Zatim sam potrošila Match Perfection, ovo sam kupila na eBayu pre 100 godina, cijelu tu kolekciju. Ovo je mislim jedan od najsvetlijih, ako ne i najsvetlijih, da. 001 Light, bio je jako, previše svetao i ovo sam nekako jedva potrošila, baš mi nije ovaj legao nikako. Ali okej, okay. I ne sviđa mi se malo onako i ta puderasta previše. Praškasta formula, pa nekako mi se malteriše na obrazima, nisam fan toga. I sljedeći je, otvorila sam ovako da vidite unutra šta je, sljedeći je Sleek. Ovo je predivno oranž rumenilo, možda ovako ako usnijem bliže ili kome prati pa se sećam. Ovako izgleda jako je nekako ekskluzivno i slatko ovo pakovanje. U pitanju je nijansa Blush Life's a Peach 922. Tako da ovaj mališ je također nestao, ovo mi je bilo i u nekim projektima, panovala sam ja ovaj, znači to se sjećam 100% da je bio negde. Tako da eto to je to što se tiče rumenila, zadovoljna sam, mogu reći ja sam zadovoljna, stvarno je teško potrošiti rumenilo, ono baš moraš da se fokusiraš i da ga stavljaš u rotaciju i da ga non stop ono da se sjetiš. Pogotovo ako imaš 150.000, onda nekako sva su ti interesantna kad se šminkaš i sve ti je dosadno, voliš da menjaš, tako da, odlično. Ovo je sve što se tiče balzama, pazi ti ovo ludilo, znači eksplodirala sam u tom realmu. Oh my god, znači ovako, idemo prvo na ove bezbojne, pa onda idemo dole na ove koji su kao tinted balzami. Do duši, ovaj pripada gore. Znači ovako. Idemo prvo na ovaj Veleda Skin Food. Ovo malo čudo je fantastično. Apsolutno fantastično. Ovo je nešto što stvarno mogu da vam preporučim. Ovo je Intensive So... Što ovdje piše? Sofortva... Ovo nije negosko. Ovo je iz one Skin Food kolekcije. Ovu kremu za lice, krema za tijelo je fascinantna, predivna. Definitivno moja preporuka, jako je glup, ima onaj plastičnu ono rupicu ovaj, koju možeš da vrljaš pustimo, to mi je užasno, ne volim to, ono, totalno imam OCD za to, ne volim, ne znam. Ali je formula fantastična, moja preporuka 100%, jako, jako dobra. Ako voliš tamno plavi labelo, onaj klasik, ako voliš tu mašćuru, hidrataciju, ako voliš onako baš da uđe u svaku poru i da ti hidrira usne zaista i okolo granica, onako malo izvan, ovo je prava stvar, ovo sam koristila isključivo i samo uveče, znači noću. Zatim idemo dalje, ovaj Eucerin je isto bio ok, isto je bio na ovu, na fazon, ta isto ima isto patent i šta znam, ali iskreno više mi je ova Veleda. Razlika u tome što ova Veleda je onako je više tečnija i ima kao taj neki pa ne znam, kao neko ulje, ima više taj neki ono jekodermazon strukture, to jest formule, a ovo je više onako ide na taj silikon, više onako neka gušće je i malo onako blatnjastije na tvojim ustama, ne znam kako kažem. Nije toliko razmazivo. E sad u suštini meni sve jedno. Stvarno je fantastičan, stvarno. I ovo sam također koristila samo
noću. Zatim imamo ovaj Golden Rose, ovo je Prime and Prep Lipstick Base Vitamin E. Ovo je sranje, znači ovo vam stvarno ne bih preporučila. Providan je skroz, ali nikakav suv, majko. Zatim ovo, znate da obožam, ovo je posljednji koji sam imala, imala sam cijelu ovu kolekciju i sve sam ovo potrošila. Ovo je fantastično ulje za usne, ovo nema, znači spending all my money. Ovo je, da, ovo što nema se kupi, tako da šta da pričam. Zatim imamo dva klasična labelina, oni su meni super iška, ja jako sam ono, baš sam uživala u njima, full on, ne mogu da otvorim. Mislim najlepše mi, pa ne znam, možda ovaj zelen, ne znam, svi su mi super, tako da to je to. Zatim imamo ovaj Nuxe, mislim ništa, ovo uopšte nije bilo kao što imaš, pazi, što tiče labela, ja samo ono tamno plavo, ovo ostale one boje, to meni sve suvo. Ali ovi nisu bili suvi, ovi su bili kao tamno plavi. Samo to što su valjda u ovom pakovanju, ne znam, drugačije su. Odlično. Zatim imamo ovaj Nuxe, ovo miriše kao jutro meda, predivno, ali je izuzetno, bukvalno kao onaj med koji je šećeren, tako moja struktura skoro, aj nije tako baš da je ono kao neki skrab, ali skoro. Ovo sam koristila samo noću, ovo ne možeš preko dana da koristiš, nema šanse, zato što je kod imaš žvale i onako naš na koni ljudi što kad pričaju pa im se skuplja ono belo oko usta pa onako im se tegli. Da. Uglavnom, to ti se dešava kada ovo praktikuješ u toku dana, izuzetno intenzivan, gust i ono, znači ne možeš da se s njim zajebavaš, ovo mora noću. Zatim imam Beauty Made Easy, ovo jako lijepo miriše, malo je, vidim sad, pošto je prošlo neko vrijeme, podnaš kad pomiriš onda osjetiš tu hemiju, za razliku od ovih labelina, više verujem ovome nego ovome, ali su fantastični, jako su lijepi. O, pupi pup, dobar dan, idem u školicu, zaboravio sam blok B, mama si mi pripremila bento box, da. Zatim idemo dalje, ovo je Catrice, znate da obožavam ove obojene balzame, znači Tinted Lip Balms. Ovo je Nijan 160 Readme Sherry Tail, mi ne vidim kroz ovaj. Ovo čudo je, vidi ovo, on je tekao, on je ofarbao cijelu moju tašnu, to se vrlo dobro sećam. Ali su stvarno fantastični, mekani, balzamasti, obožavam. Znači nije ona full pigmentacija, ovo je Bridget Loves, ovo je bilo kao nešto na moli malo više, evo ga, sve je to potrošeno do kraja. Zatim imamo ovaj Labelino, ja sam mislila će ovo biti jako onako tvrdo i nikako, ovo je bilo fantastično, stvarno, ali je užasna ova nijansa, ja vidi kako imamo ove šljokice od ovog mekog. Ali je, kažem, nijansa je katastrofa, tako da ne znam da imaju neke lepše nijanse, ok, ali ovako ne. I naravno, moj favorit od svih Tinted Lip Balms, ovo je u stvari kao, računa se kao ruž, ali nije, pošto je onaj onako buterasti shine fazon, tako da to je meni sve butter, to je meni sve lip balm. Tako da, ovo je nijansa koju, gledamo njih, znači šta radi za ove stolice. Ovo je bila, čekaj, moram da vam je okrenem, vidi kako je divna nijansa, gledaj ovo, prelepo, šta sam rekla ovdje, 10 shine, sve su mi lepe, ne mogu, bukvalno svaku koju god da uzmeš nećeš se pokajati, tako da eto, to je to što se tiče balzama za usne u boji, predivna godina za mene, jako sam zadovoljna, izuzetno. Znala sam ću nešto zaboraviti, znači našla sam još jedno ovo ulje, Mir, ajde mesto, dosta je bilo. Našla sam još jedno ovo ulje, ovo je Nixovo ulje, sve ok, ali nije, ovo mi je Catrice, mi je mnogo lepše, tako da evo, ovo je providno, skoro nema nikakvu boju, tako da, odnemo igračku sad. Tako da, eto još jedno ulje, ostalo mi je od u kutiji pa nisam vidjela.
Ok, ovo su svi lip glosovi koje sam potrošila u prošloj godini i jako sam zadovoljna. Vrlo izuzetno, pošto ih imam jako puno kolekcije i baš onako fino smanjio broj i zadovoljna sam koliko ih sad trenutno trošim i koji su mi u rotaciji, baš onako fino to ide. Sleva na desno, idemo prvo znači na ovaj Mekov. Ovo čudo, ja ne znam, znači inače svuda uvek ja skinem stoper, to nema šta da se pitate. Ove, čisto da napomenem. U pitanju je nijansa Broken Halo. Ovo je bila kolekcija koju sam ja, kupila sam više ovih nijansa, baš kako se zove ta kolekcija. Da, ima je neko blagi mint, ne znam, uglavnom za ovu sam se nijansu jako, jako zeznula. Evo opet zaljubljene vidi ovo. Oh my god. Ovo sam se jako zeznula kolekciju, to jest ovu nijansu, zato što ova nijansa je tako neka, ne znam, čekaj da prvom da uključim ovaj, pa i sad ja što mogu da dajem po tehnologiji. Ovo je onako, vidi, sedev mozga, ono, razumeš? Ovo je jednostavno, ali to koje je opet, ti ovo kad staviš na svoje usne, to izgleda kao da si se, ne znam, ajde, neću sad da pričam, ali baš je onako, ne može ovo, jedino da sam na solarijum, ono, 24/7, onda bi to bilo, to je jako, jako izuzetno. Pogledaj sad ovo. Jako je teško nositi ovu nijansu, vrlo izuzetno. Tako da, volim što sam je potrošila. Za razliku od ove, ovo je panda, znači Niko panda kolekcija. Vidi kako je cute, vidi ga. A pogledaj ovo, to je bio tako divan glitter. Da mi idemo, ja to vama ne mogu da objasnim. Ovo je bila nijansa, mislim da ovog više nema ni na Selfridgesu. Glitter Parade, tako se zove nijansa. Ovo je bilo predivno, zaista predivna nijansa. E, čak da isključim ovaj, to se ne iritira. Jako je bila lepa nijansa na usnama tek, ljudi moji, znači to je, ne znam, joj, kad bi mogla da vam je sve fokusira, vidi kako je dobra nijansa, gledaj ovo, prelepa, ali stvarno je odlična, predivna, obožavam je, jako sam, baš sam uživjela u njoj. Zatim idemo dalje, ovo je Essence Glossy Kiss. Ne volim ovo, ja ne volim taj patent, to ta plastiketina, pa to skripliš po usnom, ja to ne volim, ali ok, slaka je bila ova nijansa, jednako ne znam, imam neke lepe uspomene za ovaj lip gloss, tako da, ok. Zatim onda ulazimo u carstvo ovog Essence, dobro je ovo je bio Essence, ali ok. Ove dve prve, di ćeš ti, ove dve prve nijanse su toliko divne, ja vam ne mogu da objasnim, znate da volim ovu kolekciju jako i stvarno mi uvijek bila, ono uvijek vam to govorim. Ovo je 07 Happiness in a Bottle, predivna, Your Lips But Better, savršenstvo bez mane, ne znam što vam kažem. Ovo više ide kao na neku movi prljavu pink, ovo više ide na nude, čokolada, ovo je nijansa Dress Up Your Lips. Jako su lepe, jako. Ove nijanse su, ne znam koliko će se to vidjeti, ali one su onako više... više su onako kao, čisto samo da ti... Da, nema nikakav gliter u sebi, to nisam rekla. Nema nikakav metalik sjaj, nema nikakav gliter, nema ništa. Znači, samo je ta krema i taj pigment. I onda ti to onako učini usne još da budu onako nekako sočnije i naglasi ih. Super su inače u kombinaciji sa olovkom recimo, pa onda staviš malo tog sjaja. Uf, to je odlično. Zatim imamo sljedeći, ovo je baš metalik, AF. Ovo je baš ludo, vidi sav se jadan izbrisao, nemam više da vam kažem ni nijansu, ni ništa. Znači ništa, ovo je također bio Essence. Mislim da ovo je bila onako ona neka kao brown sedef, sedefasta ta... Nijansa, ne znam kako se zove, džabe. Zatim imamo O2. O2 su nešto najgroznije što sam nikad stavila svoje usta. Znači, ne preporučujem nikako. Oba su kao, ovo je samo staro pakovanje, ovo je novo, identične su nijanse. U pitanju kao je njihov XXXL Long Lasting, vidite boga šta, Velvet Matte Lip Gloss, ali ovo je takva maščura, 17 Hot Brownie. Ovo ne da nije matte, ne da nije Long Lasting, nego nema šanse, nikakve.
mat, bullshit, nikako. Znači, ovo, apsolutno, ovo staviš na usne, on se rastopi na tvojim usnama. Nikakav, to je neka zamisao, ja ne znam šta je to, ali kao neki onako penasti lip gloss, tako bi ga ja opisala. Sve curi, sve ti se uvlači u pore, i bore oko usana, niš ne valja, baš bez veze. Tako da to je to. Evo, otvorila sam ovaj, stala sam ove sve četkice ovdje čisto da vidite, znači da je svaki stoper je skinut na svakom, ovo mi se čak i polomilo, mislim da sam ovo rekla u MTS-ima. Ove, vidi ovo, znači, i ono kako mirišu svi. Jo, kako dobro miriš. Ove, sve je to skrejpovano do kraja, do samog kraja. Ja uvijek tako trošim moje lip glosseve, tako da to je to. Idemo na maskare. Ovo je prva maskara koju ću da vam pokažem. U pitanju je Dr. Hauška Volume maskara. Ćemo fokusirati, hvala. Izgleda ovako. Koliko god da sam vam ishitala sad ovaj puder Dr. Hauška iz te kolekcije, ova maskara je gnine fantastična. Čekaj da pokušam da odvrnem, ovo sam trebala da uradim ranije. Samo da vam pokažem, ja sam fan uglavnom tih debelih, ne, sva ću se uprljati, čekaj, tu sam. Ja sam fan ovih jako, ekstremno debelih četkica. Ja volim te tako budže, znači koje su ono dlakave i ovo zvuči totalno inappropriate, ali razumijete što hoću vam kažem. Ja ne volim one onako male iglice i tanke te, ne znam sa njima da radim, ovo je nešto što ja obožavam. Tako da ovu maskaru stvarno mogu da vam ishvalim hiper. E sada, imala sam jedan problem sa njom, to je da su me pekle oči. Ukolno prvih 30 sekundi kako bi je stavila, posle sve prođe i kao sve, ono naš, ništa se nije desilo. Zašto ne želiš da mi isfokusiraš ovo, moj Cyber Zev Vortex hiper, ono, telefonu? Uglavnom. Postoga ništa i stvarno je super, odlična, moja topla preporuka. Ok, pustit ćemo je tu neka živi. Zatim idemo dalje. Još jedan favorit koji mi je brutalan sa ovim pakovanjem, znači vidi ovo ludilo mozga. Meni se ovo jako svidjelo. U pitanju je Unlimited maskara L'Oreal Paris. Izgleda ovako. I sad ću da vam pokažem. Ali mislim da ću uspjeti ovdje da izvedem jednom rukom. Pray for me. Pogledaj mi ruku koja se šlogira. Bože se kloni. Uglavnom, ovdje imamo ovaj spiky wand gdje ja potpuno kontradiktujem sebi. Ne znam šta mi je, nemam pojma. Uglavnom, ovo je jako dobar wand. Ne znam, eto, ove iglice mi se dopadaju. Tako da, let's put it here. Preživet ćemo. Zatim dolazimo do moje holy, oh, fucking, znači, great maskara, the maskara. Stvarno je brutalna. Obožavam je. Ali, moram stvarno budem poštena prema vama. I da vam kažem jednu stvar, ova maskara se neće svidjeti svakome. Ako ste vi gmina, ako ste gmina koja voli da ima trepavice koje su potpuno, znaš, onako izdvojene, dugačke, do obrva, ovo ti neće pomoći. Ovo će ti ići na žice, bacit ćeš je nakon jedne upotrebe. Ovo je onako skroz, onako klampi maskara koja se zgusne, pogotovo nakon dve nedelje po ovo beton, malter. Ali to je nešto što ja lično jako volim. Ja volim da imam taj volim, volim to crnilo, ne volim dužinu. Stvarno, više nekako dajem 5 para za to. Tako da, eto, moja topla preporuka, ali kažem još jedno, moram iskreno da vam kažem. Ne vrijedi, znači ne vrijedi. Ne mogu da izdržim da vam ne pokažem. Ovo je isto taj veliki dlakavi diker koji ja obožavam. I'm a great fan. Vidiš kako je. Nema ni stopera, sve sam izvadila. Ja znači sam što s toga tiče, ono, do kraja. Tako da ovo je definitivno moj favorit godine. Predivna.
Zatim imamo mega volume. Ja ne znam što se desilo, jer ova pločica ovako, jer vi imate ovo? Jer ovo ovako stvarno ombre ili se ja skroz zaborana? Kontaš ti da je ovo dole skroz potamnjelo? Why? Zašto? Ne razumem. Mega volume, baby roll, najlepše mi je bilo kad sam skinula stoper, pa je onda počela da ostavlja konačno neki ono, ajde ovo je stvarno davno potrošeno, pa mogu ovo suvo. Ove, pa sam ono kao imala neki payoff, ali inače je jako ovaj, ne znam, ova četkica je stvarno jedna od najgorih koje sam ikad probala. Zatim idemo do još jedne tanke koja me je baš iznenadila. Ovo je Volume Reveal od Bourjois. Imaš, pazi ovo, vidi. Bourjois je u pitanju i osam koristila zajedno sa ovom Revolution. Svojim ih malo počešljam, pošto je tanka ta četkica. A Revolution mu ga da po tom volumenu. Opa. Evo je. A ne vidi se sad zato što je se sva umeljala, pošto sam skinula ovaj stoper i sve. Ali uglavnom jedna od onih tanjih. Ne, ona baš previše tanka, ali tu je. Tako da to je to. Ok je bila, ali ne bi je ja sad ponovo ovaj. Ne bi je ponovo kupovala, zato što mi nije onako boom trust. Ova mi milijun puta boji, bi kupila 20. Bukvalno i kupit ću kad podržim što imam. Stvarno je super iška. Znači, ove prve tri koje sam pokazala, njih bi kupila do kraja života. E, toliko su mi dobre. Znači, stvarno su mi favoriti. Zatim imamo, ovo je Instant Volume Boost maskara od Essence-a. Ova maskara nije bila loša, ali ovo je, to je Water Resistant. Ovo Waterproof Water Resistant, kako da pričamo o šlaufu ili čizmama za sneg i kišu. Uglavnom, ovo je bilo, nije bilo loše. Šta ja znam. Viš, nije neka baš jako debela, ali ovaj, ok, ono, šta ja znam. Tako da, pogledaj ovaj mayhem. Tako da, ok, ali ove prve tri definitivno moja najtoplija preporuka. Ova, znači, ova je stvarno odlična, jako je dobra i baš mi dugo, dugo trajala ova maskara. Tako da, ovo vam definitivno preporučujem prve tri. Ove su bile onako, peh, meh, ajde ova zbog boja, ova baby, šta je već, L'Oreal. I to je to. Zatim idemo na eyelinere. Ni sve ni nisam zadužila, znači, nikako. Ovo je Avonov, onaj stamper, šta je već? Ne mogu ni da se sjetim, što ovdje piše? Mega FX Liquid Eyeliner, Black. Da vidim, ovo sam skoro zaboravila čovječe. Da, stamper, ma ovo je katastrofa, stvar. Ništa, vodnjavo, bez veze. Zatim ovaj Catrice, ovo se ne sjećam da, šta je ovo bilo s ovim Super Black. Znaš šta, ti tako svi, mislim uglavnom, tako su mi nekako, jao majko vi šta uradi, vodnjavi, ne znam, nisam ovaj, nisam neki fan stvarno. Ovaj Golden Rose znam da se osušio u roku, znači u rekordnom roku se osušio. Apsolutno ne preporuka. E sad, ovaj sam vam preporučivala i rekla sam da je fantastičan i da je, da treba da ga probate i da je bog zna šta, međutim ovo se po mom mišljenju ekstremno brzo osušilo. Ja sam to vama rekla koliko, znači prošle zime, on je već sad, mislim ne znam, možda je to okej za taj, ali znači jako se brzo osušio, postao siv, ne bi ja to vama preporučila, ne znam, stvarno nisam zadovoljna, ni sa jednim. Ja u suštini ne volim da koristim te tako eyelinere, više volim u teglici ili ovaj Jeffree Star One Liquid Lipsticks da koristim kao eyeliner, ovo mi je nekako, šta ja znam, nemam pojma. Imam sad trenutno NYX-ov, isto taj na taj fazon, ali ovaj, nešto se četkica sjebala, ali je dobar, nije se osušio, sad ne znam. Eto, to je to. I posljednje tri stvari sam spojila čisto da ne davim. U pitanju je jedan jedini parfum koji sam završila, to je ovaj Colors Benetton Ljubičasti. Prelep mi je bio, zatim Duo Lepak, ovo je onaj bez lateksa koji je obožan sa četkicom. I jedna olovka od Essence-a, Uniansi 05 So Ungrateful. Znači onako kao neka sivkasto nude, prelepa je bila. Evo ga mene, sad sam složila sve ovako, znači ono, otpala sam. Ovo je sve na gomili zajedno sa lakovima, znači rumenila, blenderi, konsileri, puderi, tečni puderi, primeri, maskara, eyelineri,
balzami, sjajevi ruževi, moj usamljeni parfem i svi China Glaze lakovi, svi Avonovi, Catrice, Looms Essence, ovo je random, ovo su top coat, Sash Wheat, Debora itd. Tako da to je to u mine. Tadam! Ovo je bukvalno sve. Mogu vam reći da ovo je jako, ako kad pogledaš, tako nekako satisfying i ono, ne znam, baš je dobar osjećaj.